Ljudi, danas snimamo video, uputa moramo jednu partiju ovoga, ne bi li mi da ne igramo ovu igricu, prvu partiju. Bo dvorac ima još nešto, pravimo u Minecraftu, još neku građevinu ćemo da pravimo i to. Ima da napravimo još jednu građevinu u Minecraftu, da bude veliko, 18, dobro. Idemo sada ovde, pre jedan minut ljudi mi se izbacio onaj video koji smo danas snimali isto. Eto, evo ga, da i osvetlio sam celo ostrvo. Samo svetlije ljudi. Sada, ajde da spavamo u kućici. Ja u bilo kojoj ću da spavam. Što bi mogli danas da, danas da pravimo? Ovo je drugi video danas, znate. Što bi mogli sada da pravimo? Pa mogli bi možda da napravimo kućicu za pse. Ne, napravit ćemo kuću. Ne, daj da vidim. Možda kuću, ne, bunker, Već imamo bunker, eto ga. Wow, kako dobro mesto za bunker. Bukvalno kod ga je neko sam stvario, ono, mesto za bunker. Tu, ono, i petini. Bunker će da bude od obsidijana, ovde tu će bude obsidijana, može ljudi, evo ga obsidijan bum, tako, obsidijan, to. To ćemo ručku da stavimo, ljudi malo da dimo, ručka, a to je. Neće biti tajni bunkir, nego će da bude bunkir. Hitne opasnosti, dobro ne za hitne opasnosti, nemo malo za hitne opasnosti, ali na primjer lupa. Samo lupa, ljudi, na primjer, lupa, malo dođu u zemljaciju Minecraftu, kao. Zemljaciju i, na primjer, što mi da radimo, nego treba da napravimo bunke, da nam ne uđe to. To oni su lupi i onda ti ne znaju. Da, znate. Ne znaju oni da otvare vrata i tako, lupice. Ne, majko, tu nema ne postavljajuće majke, to svaka budala na planeti. Ili majke, ko ne zna majke, stare ljudi, to. Oni ne zna majke. A i kažu da je za majke za glupost, bla. Tako i radi. Tako to kažu. Kad bi znali kako je zanimljiva ta igrica, oni ne bi ništa govorili, samo bi rekli odlično će ova igrica. Meni moj tata kažu, Inki, glupa ti ta igrica, Minecraft bolje neka u pucanju, nešto, znaš. A u pucanju, ja sam trebala da skinem PUBG, ne, mora se tu memorije. Moja mama će da, kad mi dođe moja strina, ona zna da napravi to za... Ja sam, meni mama dala memorijsku karticu, pa zato kad dođe moja strina da mi to podesi. Eto ljudi, da obezbedimo sve, da vanzemaljci im dobro lupa. Samo vanzemaljci da ne dođu. Ajde ovako. Tako da sve popunimo da konzumaciju našu, možda
Onda, možda su oni mali, ne znam. U nekim filmovima i gdje su ovim zemaljci oni mali, da su mali baš. Neki misle da su veliki, neki misle da su buljavi, neki misle... Ne znam nikako izgledaju. Tako misle kao zemaljci su buljavi. Zemaljci su sve tako buljavi. Tako. Neki misle da su zemaljci neka nepostojeća stvorenja. Ono neki... Niko ne zna da li postoje, ne postoje. Ja mislim da postoje ili ne mislim, ono jednako. I ne znam da li postoje ili nije. Tako da nema blage veze. Ni da li postoje, ni da li postoje. Ne postoje. Ej, kako je mrak. Ja ne znam i zato neću da sad da kažem je postoje zemaljci. A da neko to da vidjeti, si ti normalno. Neću da se svađam zbog gluposti i da postoje šta. Postoje drugi svijet sa zemaljcima. Ja, zanimljivo, wow, to oni žive već beskonačno i oni su razvijeni od ljudi. Oni se pojavljaju još od davna vremena, bla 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 bla. Oni su jako razvijeni. Rasa, oni su najpametniji na planeti, bla, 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 bla. Ode, tu ćemo da stavimo čestove. Tako. I, da ovo pravim nekrat, ne znaš što bi stavio. Bude lepo, dobro. Ode, tu kao fora. Ode, tu ćemo da stavimo, evo. Znate, koja hrana je najbolja u Minecraftu? Šnic, lemp. Tako da ćemo stavimo te sušnice. Gdje su biš? Nisu sigurno na blok. Eto ih. Šnice lep. To. I eto. Tu. I eto ga. Ljudi, ja tu ćemo ručiti. To možemo i ovako. Viš? Te ljudi, i ovako tu uđemo. I... Dobro, ovo je glupo. A mogu da stavim vrata da budu otvorene kad ih stvarimo. Da da probamo, ljudi. Ede, tako. Gdje su vrata? Eto, metal. Eto. Šta je ovo? To. Mislim da smo li preko bunker. To je bunker za hitne slučajeve. Ili mogli bi da napravimo neko što, ne znam. Možda da napravimo, možda... Ne, možda da napravimo... ljudi! Vidimo se, ja idem do toaleta. I evo me, ljudi, vratio sam se iz toaleta. Možemo da krenemo. Šta bi mogli da sad? Da, stavio sam ovo, šta bi mogli da pravimo? Pa mogli bi da napravimo, na primjer, ljudi, ovdje neku štalu. Da li štalu da pravimo? Pa ja mislim da je fora da napravimo neku štalu. Super, čima je karava. Ali ako bi napravili to, morali bi, bi ružno, ne bi ružno izgledalo, ma napravit ćemo štalu ovdje. Štalu ćemo tu uzmemo crvenu vunu. To je jedini najcrveni blok u Minecraftu. Vunu ćemo.
Da uzmem ovako crveno da poređemo. Crveno ono. Eto. Tako. Sad ćemo ovako da, ovako ćemo da stavimo ljudi. I idemo ovako, 10 minuta. Bolje malo brže to napravimo farom, bum bum bum. Bum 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 bum. Bum bum bum. Tako ljudi, eto. O ne, ljudi, kliknuh na reklamu. Ljudi, mislim da nećemo imati vremena, ali da ne imamo, stopirat ću. Tako, vidite. Koji, koji će krav da nam bude nešto, ali znamo da su kafene. Kafena vona. Dobro, da uzmemo kafenu vonu. Evo je. Ljudi, izgleda nećemo imati vremena toliko, pa ću ja morati, kada bude ono 4 minuta da stopiram, pa znate, kad će ovo drvo da uništimo. Znači, ko one pravi šta, znate, ono, i onda tamo prozor, mama ja snimam. Dobro. I onda ćemo, kako se zove, ovo, ostavimo krov. Idemo ovako. Tako. Znam da štale one prave. Ovako nekako. I ovako jedan bok tu. Sada nagore. I od pozadi treba ovako. Vidimo se ljudi kada napravim krov. Vidimo se ljudi, evo nas, napravio sam krov. Krov je lepo ispao. Štala neće da ima vrata kao obične štale, znate ne. Dobro, imaće vrata. Ne, nećemo. Evo ovako. E, malo ćemo ovdje trave da dodamo. Znate da izgleda to lepo. Ovako vidite trava. No što sam shvatio ljudi. Štale. Ovako je ovo je američka štala. Ovako izgledaju američke štale. Ona naša nisu ni štale. Nego izdrže prsiće onda. Negde znate, vajda. 14. Tam prebali smo štalu. Idemo da spavamo. Već 14 minuta. To je bilo koja kuća ćemo. Spavamo. Štala je bila dosta laka da se napravi. Eto, ne ostanem ništa. Sad ću ja da završavam. Danas svakog dana po dva klipa. To ovaj da znate, ljudi. Napravili smo štalu. Napravili smo bunker. Ovog puta štala i bunker. Pa, vidimo se u sljedećoj epizodi.